Vredan. Evo, dobila grofica poklon Kino. Za rođendan od Slovenke. Slovenka ti poslala. Jo, majko moja mila. Pa, pa, vidi kakav. Tražila mi Slovenka da kupim ruže, da se napravi neki aranžman. Ispunili smo želju da ti iznenadimo za rođendan. Hvala do srca, mama i njoj. Kad se ona setila za mene. Ne mogu nikad ju zaboraviti. Nikad. Ajde još nešto kaži. Jo, hvala ti Slovenka. Lepa čerko moja. Kad će da dođeš kod nas? Kad će da dođeš evo, kod grofica nas? Iz Njive, dvoja iz kola, njive, evo šta paprika, su radili. Paprika jedan vagon, drugi vagon, da. Džakovi. Evo je Marta. Srce moje slatko, slika njega, ja sam star. Vidi, slika ga kako jel miriše? Mi jel miriše Marta? Vidi. Vidi vam, gaju, vidi vam, Marta, vidi sinučika Ivana. To ti pratila Slovenka. Jo, srce babino. Srce babino, vidi sine što miriše. Viš kako se setila. Kako možeš to poraditi? Sve. Mi nismo zdravili. Kaži, kaži još nešto, ovaj, pošto joj šaljem ovaj snimak. Kad dolaziš kod nas, cura? Ne mora da vičeš. A? Ne mora da vičeš, slobodno, kaži nešto šta god hoćeš. Hvala puno srca, uzmiti mi se, vidi odmah. Idi tamo mami, daj i da neka stavi u vazu. Pošto je to jutro spravljeno. U vazu stavi odmah u vodu. Moja svatka. Pa to nije krv vode, šta ti je. Dobro, grofice, ajde još nešto. Kaži... Sad smo našli iz njive, umorni smo, nabidna. Kad ćemo vidjeti? Jesi jela nešto? Ništa, sate. Sate. Dobro, ništa. Puno pa... Puno pozdrava ona... za Slovence. Da. Kad se oni setili za mene. I čekamo vas da dođete. Da, sa srcem. Mahni. Pa pa. Ćao.